Bin ich Radi, bin ich König. Ja, bin Radi, bin König. Ja sam Radi, ja sam kralj. Pa bio u pravu. On je bio kralj, kralj u fudbalu. Ali ko je Rade i kako je postao kralj? Ja nisam najbolji golman u Nemačkoj, ja mislim da sam najbolji golman u svetu. Kad spomeneš ime Radi koje je on imao nadimak, to je bilo neopisivo. Ja mislim da je on i do današnjih dana apsolutno najpopularniji golman, ako ne i igrač u Nemačkoj koji nije rođen u Nemačkoj. Jedino se on može pohvaliti na celom svetu da je istovremeno bio ispred Bayerna, Beatlesa, Rolling Stonesa i Diane Ross. Kad je Perica zapevao Everybody loves somebody, sometime, oni su bili šokirani. Kad sam ja njima rekao, odakle ovaj pevač, ako niko, to nije pevač, to je golman. Neopisivo koliko su njega ljudi volili i poštovali, ali on je to zaslužio. Petar Radenković je jedan potpuno neobičan čovek koji ima jednu nevjerovatnu životnu priču. Perica Radenković je jedna osoba sa kojim srpski narod treba da je ponosan. Branio je u vreme kada se fudbaleri nisu pojavljivali u žutoj štampi i na društvenim mrežama, već samo u sportskim žurnalima. Bio je kralj Bundeslige, ali i cele Nemačke koja se oporavljala od drugog rata. Er war kein typischer Torhüter, der nur auf der Torlinie war, sondern er hat den Strafraum beherrscht, er ist raus, hat sich die Bälle geholt und hat sich selbst mit eingeschaltet ins Mittelfeld und hat so das Spiel belebt. Ja, das war natürlich neu. Perica počeo da igra kao half. Ali jednog dana zaglavili su se kopačke u blatu, pošto to bilo blato gdje smo igrali, i šljunak. Tražio se da ode na gol, odbranio je penal i posle toga nisi mogao da ga skineš sa gola. Tako, zahvaljujući blatu, pošto je gol. Mi smo kao outsideri ušli u Bundesligu 63. A sljedećih 5 godina smo najtrofejniji klub u Nemačkoj. A mi u Minhenu imali smo jedan mali stadion koji je mogao da primi 30.000 gledalaca, od kojih je 33.000 gledalaca, od kojih je 30.000 bilo stajanje, a 3.000 je sedenje. Und von den 30.000, die bei uns waren, dann im Stadion, für den Walderstadion, waren bestimmt 10.000 Radi-Fans. Radi je pre Minhena 1860 igrao za Crvenu zvezdu, OFK Beograd i branio je na 3 meča za fudbalsku reprezentaciju Jugoslavije, računajući i finale letnjih olimpijskih igara u Melbourneu 1956. godine. Kad sam vam rekao da sam nikad nisam igrao u jednom elitnom fudbalskom klubu Evrope, to je bio najelitniji klub taj B reprezentacija koja je otišla u Melbourne. Tamo smo imali nekoliko utakmica, vrlo lakih utakmica i najteža bila u finalna utakmica gdje smo izgubili 1-0 od Rusa koji su u to vreme bili, stvarno imali najbolji tim. Nakon finala i srebrne medalje, Radi postaje prvi golman koji će braniti sa rukavicama u Bundesligi, koje je dobio od čuvenog ruskog golmana Lava Jašina. To je prvi moj kontakt sa golmanskim rukavicama. Posle finalne utakmice, kad je bila dodela medalja, prisao mi je Jašin, golman ruski, i dao mi je svoje rukavice. On je branio rukavicama. Tada nije bilo baš popularno bilo da golman brani u rukavicama. Međutim, od tog momenta ja sam počeo da branim u rukavicama i celo vreme
u mojoj karijeri sam kasnije branio u rukavicama. Mnogo puta sam se vidio i postao sam poznanik i prijatelj, ne veliki, ali prijatelj, sa Beckenbauerom, sa Rummenigerom. I oni su, kako su oni pričali o Perici, to je neopisivo. Der hat machen können, was wollte, aber es war damals schon Norm. Also wer kommt auf sowas, die Mine nicht, die Fahne abgeht, nicht mal jemand vorstellen. Läuft der Reiter raus in seinem Steckschritt, nimmt die Fahne und bricht sie ihm ab und hat ihm den Stumpen noch in die Hand gegeben. Der hat nicht einmal eine gelbe Karte gekriegt. Viele Leute haben gesagt, was habt ihr denn da für einen Irren eingekauft? Na, u Minhenu. Na jednom od ta dva gola stoji jedna budala. Dass die Leute Spaß mit ihm hatten, das wusste er auch. Und das konnte er sich auch aufgrund seines Könnens erlauben. Njegovu slavu u Bundesligi dodatno je uvećala i muzička ploča Ja sam radi, ja sam kralj, koja se 1965. godine prodala u 400.000 primeraka. Na top listama bila je ispred Beatlesa i Rolling Stonesa. Bio je prvi profesionalni igrač koji je bio i zabavljač. Später werden die Künstler hier in den gleichen Weg gehen und dann ihre Vorstellungen zu uns zu zeigen. Vor vielen Jahren, ja, habe ich auch mitgemacht hier. Cool. Ja, in verschiedenen Rollen. Mal hat mir ein Elefant Tor geschossen. Cirkus Krone je čuveni nemački cirkus koji danas dan postoji, ima svoje predstave i sa životinjama i sa artistima. Inače, u tom cirkusu je Peter svojevremeno nastupao, njemu je slon šutirao penale. Inače, to je čuveni cirkus koji su nastupili i Beatles, i Rolling Stones, i Michael Jackson, tako da samo učestvovanje Petra Denkovića u cirkusu, on je tamo i pevao, je jednako onako odmjena stvar. Posle mene imali su svoje pesme čak i Franz Beckenbauer i Gerd Müller. Međutim, to nije bilo, kako da kažem, nešto, nije bilo onako uspešno. Uvek kad pričamo o Petru Denkoviću i njegovoj muzičkoj karijeri, spominjamo taj moment kada je taj singl bio ispred i Beatlesa i Stonesa, i to je pesma koja je bila u jednom trenutku čak neka vrsta i himne Oktoberfesta. Znači, svi znaju pesmu Bini radi, Bini König. Mi kad smo radili anketu na ulicama Minhena, to je bilo pitanje koje smo postavili po čemu je poznat Petar Denković. Svi znaju ko je Petar Denković. Da pitate, bez obzira kojoj generaciji pripadao sagovornik, svi su ono govorili da, to je golman, čuveni golman, i svi su znali da otpevaju ovu pesmu Bini radi. Ova pesma koju sam ja dobio bila je stvarno vrlo kvalitetna, jer je komponist bio Charlie Nissen, koji je bio komponist ove Hildegard-Knef u to vreme. I pesma je bila na bazi moje popularnosti. Dali su joj ime Ja sam radi, ja sam kralj. Radi was in football, the world of football, a classic that will never disappear. Like Sinatra. If I have it in my power, I will arrange for every girl to have your child. Ove godine se proslavlja 60 godina Bundeslige i njegovo ime stoji rame uz rame sa velikanima nemačkog fudbala. Snimljen je film o Petru Radenkoviću. Autorki Katarini Sinđelić bilo je potrebno nekoliko godina da okupi velikane nemačkog fudbala i zabeleži priču o najboljem golmanu na svetu. Bilo je dovoljno da spomenemo, radimo dokumentarni film o Petru Radenkoviću. On je rekao, apsolutno hoću da učestvujem. I primio nas je u njegovoj kući. Ulazak u kuću Beckenbauerovu je bilo onako, ne znam, svi smo bili kao klinci, preuzbuđeni. Ulazite, ono, doslovno je jedan mali muzej. Bilo je prelepo slušati ga način na koji on pričao o Petru.
to oduševljenje. On se nakon najiskrenije divio Petru. König, er war der König in Deutschland. Ja, man muss das ganz neidlos, muss man das anerkennen. Ja. Weil er immer seine Späße gemacht hat. Ich glaube, das hat ihn auch mit ausgezeichnet. Der hat nicht gedacht, was kann ich jetzt machen? Was mache ich jetzt, damit die Leute wieder lachen? Petar Radenković je poznat u Nemačkoj kao Radi Kening, a Beckenbauer kao Kaiser. Kod nas nije poznat. Nismo ga mogli zaboraviti jer maltene nismo ni znali ni čuli za njega. Bilo je fantastični igrač, ali je Franz bio najatraktivniji igrač i onda su trebali da mu daju i on njemu neku titulu. Pošto je titula Kenig Radi bila moja, onda nisu mogli da nam napravi Kenig Beckenbauer. E sad su izmislili nešto da je Francu bilo prigodno, odnosno da ga još više istaknu i dali su mu naziv Kaiser, car, u odnosu na moju koja je bila već zauzeta na Kenig Radi. I nismo ga pozivali da igra za reprezentaciju Jugoslavije, a u to vreme bio je sistem u Jugoslaviji. Da kada odeš iz Jugoslavije, više ne igraš za reprezentaciju. A danas došli smo u situaciju da ako ne igraš u inostranstvu, ne igraš za reprezentaciju Srbije. To je neopisivo, ali to je život, to je istorija. Vreme kada se fudbal igrao drugčije, kada je publika bila usmerenija na teren, a ne na sve ono što se nalazi izvan terena, govori i UNESCO-va nagrada za fair play koju je dobio njegov klub München 1860. Mi smo igrali finale kupa, pobednika kupova u Londonu protiv ekipe West Ham Uniteda na Wembley stadionu koji je primio negde oko 88.000 gledalaca. Od koga je bilo negde oko 12 do 15.000 Minhenčana koji su došli. To su bila druga vremena. Šta se desilo? Mi smo izgubili 2-0. Naši gledaoci i engleski gledaoci posle utakmice su išli ruku pod ruku zajedno. Publika je u to vreme bila apsolutno drugačija. Ali sve je bilo drugačije. I fudbalska lopta je bila drugačija. I cipele su bile drugačije, i cela oprema je bila drugačija, sve je bilo drugačije. Radi danas živi u Beogradu, ima dvoje dece i unuke. Ljudi su mu prišli i pitali, je možemo autogram, a vi ste Petar Radenković, a meni je to uvek bilo nekako čudno, jer on je za mene bio normalan tata, kao i za svakoga. Nemojte da vas zavara ova priča. Nije čitav njegov život bio samo osmeh. Najteži trenutak je bio kada sam posle 54 godine bio u braku sa mojom suprugom i kada smo dobili dvoje dece. U Nemačkoj, ona je umrla i ja sam tog momenta doživeo jedan psihički slom. To su bile te žalosne stvari, ali opet s druge strane, ove druge stvari su bile puno veće u razmeri, tako da ja sam apsolutno našao posle svega moju novu suprugu, koju sam imao sreću da se nađem sa njom, koja mu je u stvari povratila u život posle ove tragedije. I Boga, mi smo se oba dvoje zaljubili. I onda je to bilo jako lepo. Nisam čovjek koji ide u akcije stalno. Međutim, ona mene gura u te akcije, tako da ja u stvari na neki način jedva izdržavam taj tempom. Ne mogu misliti, ti zaboravljaš koliko imam godina. A ja kažem, izvini, molim te, ali tako si nisi reklamirao kad si me osvajao.
prva superstar zvezda u fudbalu i danas bi bila tražena na terenu i televiziji. Ne znam, ali ja lično danas pokušavam da se ne angažujem puno. Žela bih mnogo više nego što to može da istrpi moja energija. Šta biste poručili najboljem golmanu na svetu? Hvala ti. Hvala ti što si mi bio prijatelj od 13. godine. I nadam se da ćemo biti prijatelji i u 100.